ako se ne bude poštovao ustavni okvir u odnosu na budžet autonomne pokrajine Vojvodine, nećemo imati druge mogućnosti nego što smo imali prošle godine. Mislim da je danas vreme još uvek na raspolaganju da se pronađe rešenje. I juče smo dogovorili da se ovaj razgovor nastavi sa nadležnim ljudima u Ministarstvu finansija.